10:42. Ovde sam na petlji za Knjaževac samo levo. Očekujem svak trenutka da naiđe kolona autobusa. Ovo će biti dobar dokument gradonačelniku da pokaže gore u Beogradu koliko je ljudi iz Pirotskog okruga krenulo za Beograd. Ovde nema kiša, tamo kod naplatne rampe pada. Awesome. Deset. Jedanaest. Dvanaest. Trinaest. Četrnaest. Petnaest. Šestnaest. Sedamnaest. Osamnaest. Devetnaest, dva kombija. Dvadeset. To je 1000 ljudi. Dvadeset jedan. 22. 23. 25. 26. 11:08. 26 prevoza, od toga 4-5 kombija, sve su ostalo autobus. A brat bratu negde 1200 Piroćanaca je otišlo. Neka im je srećan put. Neka se
zadovoljni, živi i zdravi vrate u Pirot. Eto toliko.